Jeste, Tesla je umro u hotelu, sam i siromašan. Osvetlio je svet i sve mu svoje dane podario, malo je otkidao za san, hranu i druge ljude, za golubicu koji minut, a strujama se podavao. One su voljele da ga prožimaju i nije znao da je sam i siromašan. Znao je da smrti nema, a pošto je prestao da diše, postao je truli bogataš u valuti koja nebom kruži i ponekad propadne na zemlju neka sića. Koliko je samo angela pošlo u svet one jeseni za koporanom barona Vrangela i kucu sudbom razneseni. Kad nam je stiglo pokretno blago, preplavili nas dobri dusi, ah kako nam je bilo drago što tu ostaju beli Rusi. Carevina beše propala, crvenoj peći revolucije stalno fali bela potpala, zato što dalje od vucije. Koga spaseš, nek dođamo, i spusti teret među svoje, jer vekovima mi se znamo, ah beli Rusi crne boje. Majkin jedinac iz Idvora danima preko debelog mora slabo odeven u svet hrli, brodski odžak ko brata grli, da se zgre dok huče milje pamteć idvorsko izobilje, žitna polja i pune krošnje, rumena lica, gizdave nošnje, razdraganu decu i starce, a život grubi mu udarce, prve zadaje već na brodu, šta će kad pređe veliku vodu? Nema straha, puna mu duša, miran kao da psalme sluša, sa njim su crkveni sakramenti, a u džepu onih 5 centi bit će dosta za prvu glad, u ostalom zdravlje i mlad, zaradit će na nekom doku, samo je važno da u roku ispite sklanja ispred očiju, dok mu sudbina zvezdanu kočiju, izobilno sa sviju strana, puni sjajem budućih dana. 7000 jezika govore svi ljudi, poneki usnuli jezik ponegde se budi, ali do kraja veka ostaće 10. deo i mnogi će jezike lepe pokriti tamni veo. Kad po jeziku padnu drugog jezika bombe, on se može povući duboko u katakombe ili leteti nebom poput vatrene ptice, jer onaj ko nema jezik nema više ni lice. Možda podići treba tihu jezičku bunu. Postoji jezik koji sam samcit u Kamerunu ćutljivi čovek čuva do svoga smrtnog časa. Jedva se drže slova ostala bez glasa. Ne snašla nas nikad muka tog Kamerunca koji rođeni jezik na mesečini bunca.